48. plivački maraton Jarak Šabac okupio je 17 takmičara iz Srbije, Češke, Bosne i Srbije, a turistička organizacija Šapca kao domaćin ove manifestacije pobrinula se za bogat sadržaj propratnih aktivnosti na plaži Stari grad. Šapčani su mogli da vide najbolje rvače koji su učestvovali na državnom prvenstvu u rvanju na pesku, čiji je domaćin bio rvački klub Vitez, dok su streličari prikazali svoje umeće i ujedno promovisali ovaj sport. Svi zainteresovani su mogli da se oprobaju u ovoj veštini, što je posebno privuklo najmlađe Šapčane. Kajakaši su se nadmetali u svojim trkama, a na velikoj vrućini najbolje je bilo pronaći mesto više u hladu i posmatrati zabavni deo programa. Svakako da je najveću pažnju izazvao finiš trke i dolazak prvih plivača. Srpski takmičar Tamaš Farkaš i Čehinja Lenka Sterbova pobednici su ovogodišnje trke. Treći put sam plivao ovaj maraton. Mogu da kažem da sad je bio najteže zbog temperature vode, ali sam srećan što sam uspio tako da pobedim. Od početka sam krenuo svoj tempo i odmah sam napravio mali razmak i to sam do kraja samo povećao. Tu u Šapcu uvek konkurencija jaka, ima plivači iz 4 zemalja, tako da sam zadovoljan što sam uspio da budem prvi. Nje se da rehrozne libi. Spremala se dugo i nadala se ovoj pobedi. Znači, očekivala je to, jer je dugo vremena već ovde i pobeđuje i spremila se za to i evo je prva je. Farkaš je iza sebe ostavio srpskog plivača Bence Balzama, a stotinka je odredila trećeg plivača u cilju, češkog takmičara Jakoba Kačarevskog. Na startu plivačkog maratona bilo je 17 učesnika, 8 u ženskoj i 9 u muškoj konkurenciji, a samo dva plivača su odustala tokom trke. Organizatori su zadovoljni kako je sve proteklo i pored visoke temperature i teškog vremena za plivanje, kao i nemogućnosti dolaska velikog broja učesnika zbog nastupa na svetskom i evropskom prvenstvu za mlade. Trka neočekivano brza za ove uslove. Pobednik je Tamaš Farkaš sa vremenom 2:48:54, što kažu da je u uslovima normalnog vodostaja Save negde na nivou rekorda. 17 plivača je krenulo iz Jarka, imamo dva za sada od ustanka. Još maraton tradicionalno privlači veliku pažnju naših sugrađana, tako da i ove godine uživali su u propratnim sadržajima, a evo najveću pažnju privlači sam kraj trke i negde finiš. Posebno je zanimljivo bila borba za drugo i treće mesto koja je okupila negde i najviše naših sugrađana na samoj plaži. Plivači su stvarno pružili maksimum, da ne kažem u ovoj velikoj sauni. Zadovoljan sam što je bilo toliko zemalja, zadovoljan sam što je i na domaći plivače bilo osmoro, tako da imamo budućnost. Šteta što Šabac nema svoje plivače, predstavnike. Nadam se da će jednog dana i imati, ako malo budemo išli imali sluha, da imamo bar domaće predstavnika, ali o tom potom. Zadovoljan sam što nije bilo nikakvih problema i što je došlo ovoliko građana. Šabački maraton ima perspektivu, ima tradiciju, ima svetu budućnost. Plivači su nastupili po izuzetno lošim uslovima jer je savska voda bila topla, 29 stepeni Celzijusa i izuzetno spora i niskog vodostaja. Prvoplasirani u obe kategorije nagrađeni su ukupnim fondom u iznosu od 4.200 evra, a nagrade su dobili i najbolji srpski takmičari.